mnom u obdanište, da naučimo nešto više. Hajde sa mnom u obdanište, saznaj i ti nešto više. Tu neko peva, neko piše, neko crta, neko briše, neko skače, neko spava, u obdaništu baš je strava. Hajde sa mnom u obdanište, hajde sa mnom u obdanište, hajde sa mnom u obdanište, hajde sa mnom u obdanište. Zdravo, drugari! Zdravo. Ma, pitam se, gdje li sam ja ovo danas došao? U muzičku školu Melodiju. Muzička škola Melodiju, pa onda mora da sam na pravom mjestu. A Luna, šta vi se umete ovdje? Da sviramo, da pevamo i da se igramo. Pa šta čekamo onda, dajte rukicu i idemo pravac tamo, tamo je žurka. Opala! Bane, da li si ti u ovom životu nekada čuo ovakav orkestar? Izgleda mi, Pavle, da ovakav nikada do sada nisam čuo, a znam dobro da znate lepo da otpevate i znam čak da znate da otpevate 2 hita. Jel to istina? Da. Teodora, kaži koje su to 2 pesme. Preko brda, preko brega i naše nove cipele. Da li ja sad imam vašu dozvolu da se ja pridružim vašem veličanstvenom orkestru, pa da ja malo odsviram na letećoj gitari i da napravimo žurku svi zajedno? Jel važi? Da. Čekaj, jel važi? Deda mraze, ne skreći sa staze, ne oklevaj, a je! Padaju, s neba bile zvezde, sanke Deda Mraza, preko brda jezde, padajte, papulje, snežnije i belje, Deda Mraza stiže na veselje. Ajmo! Deda Mraza, preko brda jezde, padajte, papulje, snežnije i belje, Deda Mraza stiže na veselje. La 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 la, la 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 la, la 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 la, ha.
Iskra, reci ti meni, da li je to istina i da li sam ja to dobro čuo, da ti znaš da sa ovom tvojom družinom ovde da razgovaraš na engleskom? Da. A da te pitam, da li je istina da vi znate i da otpevate nešto na engleskom? Da. Kako se beše zove ona pesma? Roly Poly. Roly Poly. Hoćemo to sad da otpevamo zajedno? Ajmo, podigni ruku i kaži Roly Poly. Roly Poly, up, up. Up! Družino moja, vreme je da predstavim svoj instrument. Da vidimo, da li možda neko slučajno zna kako zove se ovaj moj instrument. Evo, na primjer... Gitara. Dobro. Gitara. Prepoznajem ovde nekog od mojih drugara, ja ga znam kao Johnny Joe-a, a on se u stvari zove Igor. Druže moj, jel smem da te zovem Johnny Joe? Da. Reci ti meni, Johnny Joe, koliko gitara ima žica? 5. Dobro, postoje neke gitare koje imaju i 5 žica, na primjer neke bas gitare, ali ova moja ima 5 plus 1, a to je koliko? 6. 6. Ja vidim A sada 1, 2. Isidora neka mi kaže da li je ona nekad videla u životu leteću gitaru kao što je ova moja. Pa, ja sam sanjala letece gitare kako idu u letecu skovu za gitare. Tako? Isidora, reci ti meni da li si ti nekad svirala gitaru? Pa ne, nisam videla u nekom laboratoriju da li prave letecu gitaru onako na taske izmujanu smešnu gitaru. Ti si znači videla neku smešnu gitaru? Ne, nisam videla smešnu bas gitaru, ja sam videla neku lepu gitaru tamo. Lepu gitaru. Što nema bas gitaru, ona kratica. Čuli smo da postoji i leteća, i smešna, i lepa gitara, a sada da otkrijemo, da vidimo šta to sve jedna gitara ima i kako ona proizvodi zvuk, to jest kako se ona svira. Pa kad to naučimo, da odsviramo zajedno jedan rock and roll za decu. Jel važi? Da! Slušajte dobro. Gitara ima ovaj ovde, najdeblji deo, zove se trup gitare. Ima ovaj ovde, tanak deo, tanko kao ovo ovde, zove se vrat. Ima ovaj deo ovde, gde stoje čivije, 6 čivija za 6 žica. A sada, u čemu je tu fora? Kako dobijamo zvuk? Tako što trznemo tu žicu. Ali da bi mi napravili taj trz, treba nam šta, družino? Trzalica, tako je. Načuljite dobro uši svi i slušajte kakav zvuk smo dobili. Wow! Slušaj još jednom. Jel dobro? Da! Jesmo spremni za rock and roll? Da! Ajmo, družino! Wow! Ovo je rock and roll za decu. Ajmo! Nije za mame, ni za tate. Nije za babe, ni za dede. Ovo je rock and roll za decu.
A sada vas čujem. Kaži o. A. O. Kaži žigana brga žnje. Ovo je rock'n'roll za decu. Nije za mame ni za tate, ne. Nije za babe ni za dede. Ovo je rock'n'roll za decu. Draga moja umetnička družino, vreme je da saznamo nešto više u notama. Jel se slažete? Da. Naš predavač danas je profesor Marko. Marko, izvoli. Ta. U svakoj kućici živi po jedna nota. Izvolite, profesore, nacrtajte. Profesore, izvinite što vas prekidam u vašem predavanju, a možete li mi objasniti šta se dešava kad se u tu jednu kućicu useli još jedna nota? Hoćete li da nacrtate i da mi objasnite šta se tada dešava? Da. Izvolite. Obratite pažnju, drugari, šta se stiže druga nota. Wow. Aha, a da vidimo kako se sad čita. Izvolite, profesore, krenite od prve kuće. Ta, ti, ta. Družino, sada kada smo naučili note i kada nam je malo jasnije čemu one služe i kako se čitaju, spremni smo da svi zajedno otpevamo jednu pesmicu. Važi? 3, 4, sad. Hajde sa mnom u muzičku školu da otpevamo i duru i volu. Ja se zovem Selena. Imam 5,5 godina. Naučit ću vas šta? Kako se svira klavir? Dakle, Selena, je li ovo taj klavir? Da. Ja sad vidim ovde da klavir ima neke dirke, kao što moja gitara ima žice. Šta ti misliš, kako se tu proizvodi ovaj ton na klaviru? Ovo su duboki. Duboki tonovi? I kako se oni to čuju? Kao? Lav. Lav? A ovi tu? Visoki. A oni su kao? Miš. Kao miš. Nego, imam jedan super predlog. Da mi budemo malo kao neki istraživači, pa da malo zavirimo unutra u taj klavir, da vidimo šta sve tu ima i kako taj klavir pravi ton. Jel važi? Da. Ajmo! Hajde sa mnom u odanište da naučimo nešto više. Hajde sa mnom u odanište, saznaj i ti nešto više. Kaži E, kaži A, srećna nova godina, srećna nova godina.